Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pokazat ću vam kako da napravite jednu pravu poslasticu iz rerne. Veoma brzo se sprema. U pitanju je testo sa makom iz rerne na jedan poseban mađarski način koji mislim da će vam se veoma dopasti, posebno zbog brzine pripreme. Za početak bit će vam potrebno 3 cijela jaja, odvojite belanca od žumanaca, pa u žumanca dodajte 100 g šećera i 1 vanil šećer. Unutra dodajte i 50 g omekšalog margarina ili maslaca, kao i jednu veliku supenu kašiku meda i 2 velike supene kašike kisele pavlake. To je otprilike oko 100 g kisele pavlake, pa uzmite mikser i sve dobro izmiksajte. Miksajte nekih 2 do 3 minuta, odnosno sve dok se šećer ne rastopi, a jaja lijepo ne umute. Smesa izgleda ovako. Ovaj recept je poprilično jednostavan i brz. Sada unutra dodajem 130 g mlevenog maka. Zatim ću dodati i rendanu koru od jednog cijelog limuna. Vi možete naravno i manje. A potom i pola male kašike cimeta i sad to sve uzmite i zajedno dobro umešajte. Ova poslastica mislim da će vas sigurno podsjetiti na detinjstvo i pretpostavljam da su vam nešto slično pravile mame i bake, ali verovatno ne iz rerne i po tome je ona posebna. Ovo je jedan klasičan mađarski tradicionalni recept koji se pravi za vrijeme praznika. Sada je potrebno da pripremite 250 g testenine. Ja uvek koristim ove čipkaste rezance ili čak bi bilo bolje da imate i flekice. One su istog oblika, samo su na kvadrate pa jednostavnije, ne morate ih ovako čupkati. Ali evo ja ću sada da ih ovako usitnim. I to izgleda ovako. Potrebno je oko 250 g. I sada ćemo da skuvamo testeninu. Dodajte u ključalu vodu ovo testo, možete malo posoliti po ukusu i nakon 9 minuta ona je spremljena al dente. Procedite i dodajte unutra, pa sve zajedno promešajte. Rekla sam da je sve jako brzo. Ovdje možete uključiti vašu rernu na 180 stepeni da se lijepo zagreje. I sada ćemo da iskoristimo još i jednu jabuku. To je oko 200 g. Uzmite rende i dobro izrendajte unutra jabuku, pa umešajte i rendanu jabuku unutra. Ovo je jako ukusna poslastica i prilično aromatična i pravi, kažem, jedan mađarski recept. U belanca dodajte prstohvat soli, pa dobro i penasto umutite. A sada pratite me, potrebno je da ovu umućenu smesu od belanaca dodate u testo, ali ne sve, otprilike dodajte malo više od pola, neka vam ostane malo, a vidjet ćete i zbog čega. I sada uzmite laganim pokretima, samo dobro sjedinite belanca sa ostatkom smese. Da se sve lijepo sjedini i ujednači, mi smo sad već pri kraju pripreme ovog prelepog dezerta. Spremite tepsiju dimenzije 20 x 30 cm. Premazala sam je sa margarinom i posula odgore prezle. Sada ćemo da ulijemo našu smesu i dobro i sve ravnomjerno rasporedite odgore. I sada ćemo da iskoristimo belanca koje su nam preostala. Uzmite i ovako ih samo dobro premažite. Ovo radimo zato što će zapravo da bude kolač od ovog testa. I bit će zaista jako fino, stvorit će se jako lijepa korica i mislim da će vam se ovaj recept jako dopasti. Ne znam da li ste ga pravili, ali pretpostavljam da ćete ga posle ovog recepta sigurno isprobati. A meni sada preostaje da odnesem u rernu koja je zagrejana na 180 stepeni na pečenje. Kod mene u rerni peklo se tačno 20 minuta, ali vi pratite, kod vas će možda 25. Kada se stvori ovako fina korica koja je svetlo brown boje od belanaca, onda je gotovo.
I naš preukusan specijalitet je spreman. Ja moram da kažem njegov pravi naziv na mađarskom jeziku, a on je olmaš makoš rkt testa. Nadam se da sam rekla ispravno. Preukusno je zaista. Kod nas bi preveli zapečeno testo sa makom i jabukama. Mislim da će vam se jako dopasti, posebno što ispada kao neki kolač. Ovo je za 4 osobe. Ukoliko pravite za više, samo poduplajte mere, ili ako budete pravili recimo za praznike, onda možete poduplati mere i napraviti u velikoj tepsiji. Zaista je preukusno. Odgore po ukusu možete da pospete sa šećerom u prahu. Ja namjerno nisam da biste mogli da vidite kako izgleda odgore ta korica. Jako je sočno, testo uopšte nije suvo. Preukusno je. Ja vam predlažem da obavezno isprobate. Javite mi vaše utiske. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.